prijatelj, emisija Vikendica, Aviv Park, Zrenjanin. A kako je leto negde uvek puno lepih i kako kulturno-zabavnih, tako i sportskih događaja. Evo danas u Vikendici najavljujemo već drugi sportski događaj za sledeću nedelju. U pitanju je sledeći vikend, 6. i 7. juli. Na Gradnulici održat će se sada već tradicionalni, peti po redu, memorialni turnir u malom fudbalu Radovan Raša Stanisavljev. Tim povodom meni se sada u Vikendici pridružio Svetozar Stanisavljev, inače organizator ovog turnira, kao i, jel tako, sin Radovana Raša Stanisavljeva. Dobrodošao, Svetozare. Drago mi je negde uvek u ovo vreme, svake godine vidimo se da najavimo. Ili maj, ili jun, ali tu negde. Bude leto, bude lepo i toplo. Da, definitivno ovo je prešlo tako u tradiciju, u peta godina za red. To je po meni ovako ozbiljnije tradicija. Da, i da li to negde velika i obaveza sada ili ste već onako ušli u... Pa obaveza je stalno. Znači, oko te organizacije je uvek obaveza, samo što već godinama dobiješ to iskustvo na vremenu organizacije same. Pa, na primjer, sad mi je dovoljno možda dve nedelje da ga organizujem, dok prvi put smo 2-3 meseca već pre počeli da sa pripremama, nismo još znali i smo bili u kodu. I pretpostavljam da sada ne moraš toliko i da reklamiraš, ali da turnir javljaju se već i sami učesnici. Ali i dalje ga mi reklamiramo, naravno, i kroz medije, eto i na Santosu, hvala i vama na promociji, i kroz portale i novine, tako da bitno je opet da se vidi. Ajde da se podsjetimo, dakle, možda ima neko ko ne zna, prvi put čuje za ovaj turnir, ko je bio Radovan Raša Stanisavljev, zbog čega ti držiš do toga, ali tako da to se organizuje iz godine u godinu? Rekao ovako, moj otac pokojni, gospodin Radovan Raša Stanisavljev, je bio po struci pravnik, diplomirani pravnik, radio u socijalnom PIO fondu na komisiji, a ovako kao hobi je imao kući i organizovao turnire kod nas u dvorištu, napravljeno tu i igralište sa klackalicama, toboganima, ljuljaškama i to, a iza umjesto bašte napravio teren travnati na Male Goliće. Pa su se tu organizovali turniri u malom fudbalu pod nazivom Slive. To je zajedno organizovao sa gospodinom Slivetom. To je gospodin koji pimpuje loptu na Malim Golićima. Tako da bila su jedno sinu 3-4 turnira. Posle toga je, nažalost, tata preminuo i drugar i ja dođemo na ideju da nastavimo na neki način taj turnir. Pa ajde, pošto je tata to sve radio, da bi bio memorijalni u njegovu čast, onda smo došli do ideje da bude memorijal Radovan Raša Stanisavljev. Divno, da li ti igraš mali futbol? A inače igrao i tata futbol u Kumanu, mi smo rodom iz Kumana Stanisavljevi, tako da on je tamo igrao u lokalnom klubu, ono kao mlađi. Tako da, ja igram ovako, trenirao sam par godina, sad trenutno ne zbog obaveza nekih, pa ne mogu sve da postižem, ali igrao sam, ovako rekreativno igram. Tako da, na samom turniru isto napravim ja svoju ekipu, pa dokle doguramo. Evo, mi smo bili treći, jedne smo ispali iz grupe, tako da... A kaži mi, a ko može sve da se prijavi na turnir? Zaista, bilo ko? Turnir mogu svi da se prijave, samo da nisu mlađi od 17-18 godina, baš da nisu 14, 13, 15, ipak ima starijih ovih, pa dođe tu i do povreda malo, tako da od 17-18 godina, da kažem, pa bukvalno svi, znači stariji, veterani, mogu mešano. Ne postoji gornja granica, ne? Ne postoji, da, mogu i mešano. Mogu se osjeća dobro, da? Da, tako, jer bitno je memorijal da se to drži, organizuje, sad nije to striktno. I da li je bio taj slučaj negde da iz godine u godinu sve više ekipa se prijavljuje? Bilo je. Koliko bude ekipa? Od svake, od početka, od prve godine, 2015. kad smo ga organizovali, do prošle, 2018. svake godine je bilo više ekipa. Prve je bilo 8, druge je bilo isto 8, pa je treće bilo 12 i četvrti turnir 16. Znači, sad za sad ove godine imamo 8 ekipa, s tim što prijave još traju do sledeće srede, to dođe onda 3. jul, su prijave, pa eto, ko je zainteresovan može da se prijavi na broj telefona 061-185-8987 ili putem stranice memorijala u malom fudbalu Radovan Raša Stanisavljev na Facebooku. E pa divno, sad kako bi možda motivisali gledalce da se prijave, kakav je nagradni fond? Pa ovako, od kotizacije nagradni fond planiramo, sad zavisi to od broja ekipa, kotizacije su sad 5000, od broja ekipa zavise, ako bude 16 kao prošle godine, znači bit će više samim od kotizacija, zato kažem, u toga zavisi, ali planiram da bude nekde oko 20.000, 25.000 možda nagradni fond za prvo mesto, možda i 30, zavisi sad sve koliko ima ekipa, drugo mesto možda bi onda oko 15 bilo i treće lupam oko 10, ajde sad, tako da okvirno kažem. Pa dobro, pa lepo, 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 motivacija može biti. Plus ostale nagrade, ne znam. A i kako ćete lepše provesti, jel da, vikend? Štucne, lopte, rukavice, pehare, diplome, naravno to nam je Sportski savez obezbedio i to se zahvaljujem njima i gospođici Vukici na tome.
plus naravno malo sponzora, Gomek za piće, Bomist, frizerski salon Ilin, bio je Electric, Matrade, Treće Revergen i tako. Lepo, bilo je tu ljudi, ali tako, koji su da podržali ovu ideju. Pa da, koji malo podržali. Treba to sve platiti, i malo i sudije i sve da, to. Da, mislim... Crveni krst nam izađe u susret sa volonterima, ne daj Bože, u slučaju povreda. Je li bilo nekad povreda i slično? Bilo je tih sportskih, da kažem, naravno. Desi se, ipak je to beton, rukometni teren, pa padne neko malo i seče se, ali zato su tu oni da... A pa to je sve da, sport, neki, pa to je sport. Ozbiljnijih nešto nije bilo, hvala Bogu. Jeste, eto i lepog predloga, ali tako svima da sledeći vikend mogu provesti sport. Sledeći vikend 6. i 7. da dođu da. Da, na Gradunicu, stadion Gradunica, betonski teren. To počinje negde, znači, oko subota je oko 9-10 sati i nedelja oko 9-10 sati. Sad kažem, opet sve zavisi od broja prijavljenih ekipa, ako ostane, ne daj Bože, kažem, na ovim, jer ja bih voleo da bude i više, onda bi to možda mogli da organizujemo i jedan dan, znači nedelja samo, bi sigurno bilo 7. Ako bude, ostane lupom nosom. A ja verujem sada potrebe. Kad te budu slušali ali da će sad, se javiti. Ali sad, zbog sigurno. Marketinga, stvar u marketingu. A i opet znam u prirodi našeg naroda da nekako sve uradimo posljednji dan. Ja znam iz iskustva. Posljednji dan su prijave, tad mi navale njih 10 bukvalno. Ono, da. Da. Tako bitno da se održi da bude lepo druženje da, pre svega, tako, a potom i kao i da se sportske označi, manifestacije. I da se sećamo na oca, na Radovana i u čast njemu, a i druženje, naravno. Absolutno. Samo vrijeme da nas posluži da bude za nje. Hoće sigurno, da. Pa pazi, nije biti samo kiša, da nije ni sparno jako, jest, i onda je teško se igrati. Bitno je prijatno da, nešto. Da. Čak i za futbal i kiša mala prijatno da padne. Da. Znači, u svakom slučaju otkazivanja nema, ali tako? Država neće biti otkazivanja, da, sam, kažem da ipak sad vrijeme je, nije, to je viša sila, pa sad kako bude, ali da bude da nas postoji. Dobro, mi želimo da vam sve lepo protekne. Mi, nažalost, ne mogu ti reći da ćemo učestvovati, ne možemo da igramo mali futbol. A možete da govorim u svoje ime, ali možemo da dođemo da, tako kao podrška i da propratimo svakako događaj. Hvala ti puno i puno uspeha ti želim. Hvala, hvala. Organizacija Svetosavlje, tradicionalno sa gradom Zrenjaninom, organizuje Vidovdansku akademiju. Tim povodom uručeni su đacima generacije osnovnih i srednjih škola grada Zrenjanina i opštine Žitište vredni pokloni u Narodnom pozorištu Toša Jovanović. To su svakako i mladi ljudi koji će u budućnosti predvoditi svoju generaciju i ceo naš narod i oni treba da budu primer drugim svojim vršnjacima, ali su oni i nada i za naš grad i za naš narod da ova naša zemlja ima bolju budućnost, jer njihov primer, spremnost na požrtvovanje je zaista vredna pažnje. Biće nagrađeno 40 ukupno đaka generacije i ove godine po drugi put za redom, podsjetit ću, prošle godine smo po prvi put to uradili, odlučili smo da dodeljujemo jedno posebno priznanje prosvetnom radniku godine. Ove godine je to nastavnik osnovne škole Đure Jakšić, gospodin Jovan Đorđević. Grad Zrenjanin kroz razne programe pomaže đacima dodeljivanjem subvencija i subvencionisanjem mesečnih autobuskih karata za prevoz. Takođe, lokalna samouprava izdvaja značajna sredstva kako bi se održavale osnovne i srednje škole. Ovde nagrađujemo one koji su najbolje. Nagrađujemo one koji su budućnost ovog grada, ne samo ovog grada, nego autonomne pokrajine Vojvodine i Republike Srbije. I često smo u situaciji da nekada one koje su najbolji prosto ne budu adekvatno i nagrađeni, adekvatna im pažnja posvećena, ali mi to u poslednjih godina menjamo, želimo da ističemo ih, želimo da budu neko sa kima se im ponosimo, ali ne samo što se kaže ovaj grad, nego kao što sam rekao, oni su budućnost i mnogo šire, ne samo ovog grada, i nadamo se da će u narednim godinama biti isto tako veliki broj oni koji će biti nagrađeni i oni koji će u narednom periodu predstavljati budućnost Srbije. Na Vidovdanskoj akademiji dodeljeni su pokloni kao vid priznanja učenicima koji su ostvarili izvanredne rezultate. Mnogo truda je uloženo i mnogo rada i bilo je zaista teško, pogotovo nama iz seoske sredine koji se trudimo da dođemo, da stanemo rame uz rame sa učenicima iz grada. Išla sam na brojna takmičenja, dobila sam specijalne diplome iz matematike, fizike, hemije, istorije i srpskog jezika. Te predmete baš volim i uživala sam u tome i motivacija mi je bila neka dobra srednja škola i svetla budućnost. Šta planiraš da upišeš dalje? Planiram da upišem Zmaj Jovinu gimnaziju u
Novom Sadu. Ja sam bila na dosta takmičenja, imam 11 specijalnih diploma. Ljudi obično misle da je to onda, da to me jednako tera ili tako nešto, pošto kao je previše. Ali iskreno ja uživam u tome, pa mi ovo priznanje dosta znači. Dosta slušam na običnim časovima redovno, pa zato mi ne trebam puno da se spremam za takmičenje. Obično se spremam tipa samo nedelju dana pred. Dalje planovi za sada su samo u opšti smeru gimnazije da upišem. To je bitno niš 4 godine da mogu da razmislim lepo čime ću se bavim u životu. Organizacija Svetosavlje neguje i promoviše prave tradicionalne vrednosti koje su u savremenom vremenu počele da polako nestaju. Nagrađeni đaci osnovnih i srednjih škola su budućnost ovog grada i cele zemlje. E sad ja ne znam da li je to negde u našem genetskom kodu ili su hormoni u pitanju, ali mi dame uvek težimo tako nekoj takozvanoj perfekciji, da izgledamo što bolje, da uvek spremno dočekamo leto. Iz toga ćemo u narednim minutima razgovarati upravo tu temu. Konkretno kako se možemo trajno rešiti suvišnih tlačica na telu, dakle gde god želimo, a to jedino možemo postići epilacijom, za koju ja verujem da je dosta vas i čulo. Međutim, ja bih volila da se u narednim minutima upoznamo malo bolje sa ovom, ne samo terminologijom, nego i ovim postupkom, jel da? I na moje veliko zadovoljstvo došla mi je doktorka Marija Galo ispred najpoznatijeg zapravo brenda, u pitanju je španski brend, upravo u oblasti epilacije, Novelo. Dobrodošli, doktorka, pre svega u Zrenjanin i u Vikendicu, s obzirom da nam dolazite iz Beograda. Ono što je zanimljivo našim gledocima odmah na početku da kažemo jeste da ćete 4. jula, dakle u četvrtak ovde u hotelu Vojvodina u Zrenjaninu održati zapravo jednu prezentaciju, jel da? Gde svi oni koji su zainteresovani da uzmu franšizu ovog brenda ovde, mogu čuti sve detalje o tome. Tako je, da, upravo, to je, da kažemo, povod našeg dolaska u Zrenjanin, da najavimo to gostovanje i da pozovemo, naravno, sve zainteresovane da nam se pridruže, da poslušaju malo, da kažemo, još detaljnije o našem brendu i o fotoepilaciji. Upravo to, ja bih volila da ih malo danas pričom zaintrigiram, ali da? Da dođu i na tu prezentaciju. Verujem da je dosta, ja kažem, žena, ali sigurno da imate i muškarce, tako kao korisnike. Ima muškaraca čak sve više, da. Eto, da. Sad već možda i 30-40% klijenata upravo pripada, da kažemo, muškoj populaciji. Većinom su sportisti, zbog svojih prosto potreba, ali delom su i momci koji prosto rade to radi lične higijene, danas je to već svrstavo ličnu higijenu, deo ljudi koji recimo priprema kožu, odnosno regiju kože za tetovažu, tako da i tu ima dosta muškaraca. Tako da velika, da kažemo, brojka je muškaraca kao zadovoljnih korisnika naših usluga. E sad ja verujem da je dosta ljudi čulo tako za termin epilacije, odnosno za trajno uklanjanje dlačica, ali koje su to negde, ajde da kažemo, predrasude sa kojima se susrećete vi u ovom poslu? Svi misle da je to kada jednom, ali tako, skinete dlake sa odlađenog dela tela, regije, koje god, je to za uvek. Pa nije za uvek, da, kakvom god vidu epilacije da se izlažete, u pitanju je znači dugotrajna epilacija i u pitanju je nešto što je potrebno održavati. To je najčešće na godinu dana ili na 6 meseci, ali prosto nikada ne možemo da kažemo da smo sada uradili, da smo mirni za uvek, prosto neophodno je neko održavanje u nekom periodu. E sad, ko su dobri kandidati za epilaciju? Ko se može da vrši epilaciju? Pa, kod nas u centru apsolutno svi. Nema nikakvih, da kažemo, kontraindikacija. Naravno, većinom su klijenti žene nekih srednjih godina. To je najveći broj klijenta, ali prosto imamo i decu. Najmlađa devojčica koja radi epilaciju ima 7 godina. Imamo muškarce različitih uzrasta. Apsolutno bezbedno, zdravo, dozvoljeno. Da, apsolutno. Ja zaista nisam se susrela ni s jednim klijentom koji apsolutno ima, da kažemo, kontraindikaciju za rad. Izuzev, eto, ljudi koji prosto pate od epilepsije zbog samog svetlosnog efekta, to je nešto što mi ne možemo, na što ne možemo da utičemo. I regije koje su konkretno u ovom trenutku pod nekom određenom kožnom bolešću koju mi prosto ne bi trebalo našom svetlošću da tretiramo. I to čak možemo da radimo i kod te osobe, samo ne možemo da tretiramo konkretno tu regiju. Dugo je recimo bila isto fama da se leti ne radi, da ne može na preplanuloj koži. Kod nas se radi i u toku leta, može i na preplanuloj koži. Neko ko je došao s mora pre 2 dana, apsolutno može da dođe. Takođe,
većina žena se uvek seti kasno, ono, pred leto je već malo i dobiju, mogla, da, već dobiju malo boju i tako dalje i onda već bude kasno za laser. Tako da ovaj, kod nas i to može, takođe i svetlije dlačice se rade nego što su to radilo nekada na klasičnom laseru, tako da prosto zaista nema nikakvih, da kažemo, kontraindikacija i ne postoji niko ko je, da kažemo, kome je zabranjena epilacija kod nas u centru. E sad, znaš kako, mi često hoćemo neki instant efekat, ili tako, odmah sve da se vidi, mislimo dovoljno jedno, dva puta dodamo, ili tako, na epilaciju i sve će da se sredi, međutim to baš ne ide tako, jel? Pa znate kako, prvim tretmanom već neki 70-80% dlačica možemo da očekujemo da će nestati, odnosno da će se to znatno prorediti. Naravno, već narednog tretmana te dlačice sporije rastu, to što je ostalo je svetlije i tako dalje, ali prosto jako je teško i jako je malo ljudi koji su već posle jednog samog tretmana bili zadovoljni, to negde, je baš retko. Verujem da jeste individualno, ali otprilike, eto da kažemo, koliko je tretmana potrebno. Pa nekih recimo 6-7 puta, ali zavisi zaista neko stvarno bude srećne ruke pa završi za 2-3 tretmana. Tako da prosto individualne su razlike, čak i na jednom telu od zone do zone bude različit broj, ovaj, zavisnosti koju zonu tretirate, bude različit broj tretmana potrebno. Imali ste dosta posla sad pred leto, pretpostavljam? Da, kod nas je da, baš pred leto ovaj, dosta se ljudi seti kasno, pa onda kad ne mogu tako, kad već krene sunce i tako dalje, kad već ne može da se radi laserska, onda uglavnom dolaze kod nas. E ono što je interesantno, pomenemo da sede dlake, ali tako, ne uklanjaju se? Ne uklanjaju se, jedino sede dlake se ne uklanjaju, nažalost, zato što apsolutno nikakvog pigmenta nemaju, a pigment, odnosno melanin je ono upravo na što mi delujemo i što nama pomaže da ostvarimo neki efekat. Tako da, eto, nažalost, samo sede dlačice ne možemo da dajemo. Dobro, zato požurite dok ovaj niste počeli da dobijete prve sede. Moja topla preporuka je sad, nećemo danas govoriti o cenama vaših usluga, ali ja sam čula da su zaista povoljne. Jeste, dosta je zaista povoljnije, jes. Da, dosta je povoljnije od ovaj, regularnih cena na tržištu. Verujte mi da jeste, da. Dosta je povoljnije, prosto to je negde i poenta bila na velog brenda da mi imamo tu univerzalnu cenu za svaku zonu na telu, nezavisno od veličine zone i prosto to je nešto što je u stvari ovaj brend kao franšizu i kao neki uspešan biznis upravo i probilo, jer ta pristupačna cena je nešto što privlači veliki broj klijenata, jeste niža cena u odnosu na ostale, ali prosto zaista veliki broj klijenata upravo iz tog razloga i dolazi. Da. E sad, Novelo posluje dakle u 17 zemalja, da? U svetu preko 1300 centara. Jeste vi zadovoljni u Beogradu kako poslujete i koliko dugo ste? Da, mi smo zadovoljni. Zaista onako vremenom raste taj broj klijenata, prosto jer vi ostajete na tom nekom broju koji imate zauvek jer dolaze na tih 6 meseci do godinu dana, a novi konstantno dolaze. Najviše ljudi jeste, bez obzira na sav marketing, jeste i dalje preko preporuke, jer zaista ljudi onako preporuče jedni drugima i ovaj, dosta žena, recimo, koje nisu imale uspešnu epilaciju na nekom drugom mestu, čak skoro možda možemo da kažemo da i polovina naših klijenata, upravo žene koje su bile negde na epilaciji, nisu imale zadovoljavajuće efekte, pa se sada vraćaju. Vi, znači, popravljate ono što je pokvareno, jel? Tako. Dobro. A zainteresovani ste, jel da i u manjim gradovima svoje tako franšize? Tako je, ovo je franšizni brend i prosto ovaj, trenutno postoji centar u Beogradu i u Novom Sadu i želimo da naravno svuda u Srbiji svi ljudi koji su zainteresovani da se pridruže našem timu i da rade ovaj, kao deo jedne ovako velike svetske ovaj, kompanije, da nam se pridruže i da, eto, ukoliko žele i u Zrenjaninu možda otvore jedan biznis. A kako se u uslovima, ali tako, bit će više reći u četvrtak, 4. jula, ali da u 13 časova u hotelu Vojvodine, dakle sve oni koji su zainteresovani, ali tako, da rade biznis, da posluju sa vama, a ja bih rekla baš jedan lep biznis. Pa ja bih rekla da, jako je jedan fin, kulturan, lep, unosan posao, sam sebe otplaćuje za jako malo vremena, o tome će svemu biti reći, naravno, ovaj, kada budu došli, ali bit će tamo i konsultanata koji će prosto na tu temu moći da odgovore kompetentniji od mene, tako da će se u tom smislu ovaj, sve informacije tamo reći i biti izgovorene. Otvoreni smo i za pitanja koja možda budući ovaj, saradnici naši budu imali, tako da prosto neka dođu. Pa... Dakle, sve što budete želeli da pitate ovu mladu damu, doktor koji ili tako vaše saradnike, u četvrtak to možete učiniti 4. jula u hotelu Vojvodina sa početkom u 13 časova, kada će vam se predstaviti brend Novelo. A vama, doktorka, hvala puno što ste danas bili naše gošće. I poštovani gledalci televizije Santos, evo mi se nalazimo u Kleku gde se održava, odnosno možemo reći započinje 6. po redu manifestacija Dani Kleka.
koja će ove godine okupiti veliki broj kako posetilaca, tako boga mi izvođača i naravno ljudi dobre volje koji vole dobar provod, dobru manifestaciju i kako glavni organizator kaže izuzetno kvaliteta. Tu je i on, Vladimir Ilić, kao glavni organizator ove manifestacije. Šta možemo da kažemo za ovu manifestaciju, osim što će sigurno biti bolja nego prošle godine? Dobar dan vama i vašim gledalcima. Iskreno se nadam da će biti bolja nego prošle godine i ove godine imamo veoma zanimljiv program. Za ova tri dana potrudili smo se da imamo za svakoga po nešto, znači da sve populacije stanovništva zadovoljimo nekim svojim kvalitetom, odnosno kvalitetnim programom. Već za sada su održana neka sportska nadmetanja gde je okupilo velike broj dece kao i uvek. Petak je uglavnom, odnosno danas je rezervisan za neki dečiji dan, u smislu da sad uskoro počinje maskibal, nakon toga ide i predstava Šašavci velikog teatra iz Jagodine i nakon toga predstava Istina sa glavnim ulogama Lidije Vekićević, Milan Gocić i Milan Pajić. Nadam se da će biti veoma zanimljivo, da će doći veliki broj naših sugrađana da iz okolnih mesta da isprate ovaj program. Ja se iskreno nadam da će svi oni koji budu došli ovde imati šta da pogledaju i naravno priliku da uživaju i da to bude garancija da će doći sledeće godine. Ja se iskreno nadam i trudimo se da bude tako. I kao što ste imali priliku da čujete, Veliki teatar iz Jagodine gosti ovde sa predstavom Šašavci, sa nama jedan od Šašavaca. Dobrodošao u Klek, dobrodošao na šeste dane Kleka. Kakav je tvoj sveopšti utisak? Pre svega hvala na pozivu. Naravno, svake godine se rado odazovemo vašem pozivu, jer, ajde da tako kažem, mi već ovaj festival smatramo našim drugim festivalom, pošto mi imamo u Jagodini naš jedan festival sličan, tako da se uvek odazovemo i zaista sa ljubavlju i sa velikom radošću dolazimo, da se družimo sa drugarima koji nas uvek onako lepo dočekaju i lepo još bolje aplauzima isprate sve naše predstave koje smo do sada igrali. Bili smo prošle godine, imali ste jednu sjajnu predstavu, ja bih voleo samo ako možemo jedan kratak osvrt na nju, ali da čujemo i šta se to dešava ovim Šašavcima. Tako je, prošle godine vaša publika na ovom festivalu imala je priliku da odgleda jednu zanimljivu predstavu Pustolov. To je kultna predstava, ako se sećate, bila je na RTS-u, igrao je Milan Lane Gutović, tekst je napisao Vladimir Andrić. Mi smo tu predstavu na naš način oživeli, vratili na scenu i eto, deca su uživali u toj predstavi, u avanturama našeg Pustolova, koji je onako, ta predstava je zapravo vrlo poučna i sećate se kako je ova publika reagovala prošle godine. Svi smo se na kraju grlili. Tako je, upravo i cilj naših svih predstava da širimo ljubav, radost i prijateljstvo i da negujemo zdravi stilove života i što se tiče sporta i što se tiče obrazovanja i vaspitanja dece. Upravo to, kao što ste me pitali, ima i za cilj večerašnja predstava, malo čudnog naziva Šašavci. Inače, to je adaptacija nastale predstave u našoj kreativnoj radionici našeg teatra, a po tekstu je Ljubivoje Ršumovića, našeg najvećeg i najboljeg dečijeg pisa po meni, i Todeta Nikoletića, pa smo tu napravili jedan miks, tako da su to najbolji dečiji pisi i onda nesumljivo je da je i predstava dobra, a predstava pre svega ima za cilj da dobro zabavi publiku, pre svega da dobro zabavi i da se kroz, pošto je ova predstava na neki način muzičko-scenski teatar, dosta je muzike u predstavi, jer nam je cilj da malo publiku podsjetimo na nekih starih dečijih pesama uz koje smo svi mi rasli. Tako da ova predstava ima za cilj da obraduje decu, ali da razgali zasigurno i roditelje i nešto starije u publici. Dođi zemi malo, imam ove najbolje kokice, prolazio sam i svratio do Kleka, slušaj. Kokice u Kleku su... Kažu da su najbolje. Predstava Čekajući ministra zaista je izazvala oduševljenje kod publike, a sa nama, naravno, glumica, kako sam je malo pre predstavio, bila je uvek ispred svog vremena, a sa druge strane vreme je za nju stalo. Hvala vam najlepše. Ja sam mnogo srećna što smo večeras bili ovde i što smo, uspešna predstava se smatra onda kad imate komunikaciju sa publikom, a mi smo večeras to imali i stvarno smo imali tu povratnu reakciju publike i zato smo bili tako dobri večeras, zahvaljujući publici. Zahvaljujući vama, predstava je iznešena onako kako to i treba da izgleda. Šta je to što možda možemo da vidimo neko skorije vreme od vas?
Pa ja radim još jednu monodramu, ona se zove Istina, ona je potpuno drugog sadržaja, to je Vladika Nikola i Patrijarh Pavle, izvorno romska poezija, ali to tek od septembra meseca negde da se dogovorimo, pošto sad sezona već i osim ovako divnih bašti kao što je kod vas, tako nešto može da se organizuje, ali večeras je bilo divno i hvala divnoj publici, hvala vama kao organizatorima što ste napravili ovako dobar ambijent. Sjajna predstava, kaži nam kako je glumiti sa Lidijom. Hvala najlepše, pa evo mi već druga ili treća sezona kako smo zajedno, a predstava postoji već peta godina, odlično. Pa glumiti sa Lidijom je sjajno i čarobno, nego meni uvijek veći utisak što smo mi stvarno privatno postali jako dobri drugari i Lidija je jedna izvanredna glumica, ali ono što je važnije, izvanredan čovjek i prijatelj i ta njena energija koju svi prepoznaju i vole se vidi po njoj i privatno. Ona je stvarno jedna, pozitivna figura koja sve nas uveseljava, koja sve nas, očarava, tako da je tako i na sceni se to vidi. Kada dolazite u Zrenjanin? U Zrenjanin, ja se nadam, evo ga producent tu, u Zrenjanin uskoro, šljapa. Pa ja se nadam da bi trebao uskoro. Mi smo dostigali po Vojvodini, stvarno smo dostigali i oko Zrenjanina, ali Zrenjanin ne, Tako da se nadam da ćemo početkom sljedeće sezone, što da ne rado ćemo se odazvati pozdrav. Hvala lepo, dobrodošli. Hvala i vama, bolje vas našao i divna je ovdje, divna publika. Kako je bilo glumiti večeras ovdje ispred publike u Kleku? Svakako jedno veliko iskustvo, prvo publika je divna i od 7 do 77 godina, što je onako uvijek interesantno za glumce jer je jedna nova okolnost, s obzirom da je večernja predstava imalo, bilo je puno dece, nekako je novo iskustvo i gluma se prilagođava publici, to mora glumac mora da osluša publiku i definitivno, ali ono što je najbolje, ovo je jedna divna publika sa jednim velikim osmehom, sa puno topline srca i igrati na otvorenom nije lako, ali sa njima je na kraju s tom ljubavlju je bilo lako i lepo. Kako je bilo glumiti sa uvek, odnosno večitom zavodnicom Lidijom? Pa, to je velika inspiracija, pogotovo kada ste mlađi kolega, uvek je nekako velika inspiracija kada pored sebe imate nekoga koji je i karijerom i godinama i lepotom i svim, prosto negde ostavile velike traga u svemu, i kinematografiji, u pozorištu i tako dalje. Tako da, to je velika inspiracija, svako igranje je novo i svako igranje je zapravo jedna nova igra, kako kažem, jedna nova igra koja je uzbudljiva, dobra, živa i eto, vi ste prepoznali, publika je prepoznala, tako da, to je to. I prvo veče šeste manifestacije Dani Kleka upravo je završeno. Ja se iskreno nadam da ste svi vi uživali bar deo onoga koliko i mi, a ako niste, dođite sutra ili naredne godine i nećete se pokajati sigurno. Veliki pozdrav i svako dobro. Drago mi je da ste i ovo nedeljno poslepodne proveli uz Vikendicu kao i uz prijatelja naše emisije Aviv Parka u Zrenjaninu. Nadam se da vam je bilo lepo, inspirativno i zabavno družiti se danas sa nama. Zakazujem sljedeći sastanak, sljedeće druženje za sljedeću nedelju u 17 časova sa nekim novim, interesantnim gostima, a do tada vas u ime celog tima koji je realizovao i ovu emisiju pozdravljam. Želim svakako prijatan ostatak večeri i uspješan početak nove radne nedelje. Prijatno večer. Prijatelj, emisija Vikendica, Aviv Park, Zrenjanin.